Zdravo svima, ovdje je Pisa Rainbow Power TV. Imam neko mini obaveštenje za to je ovaj video za Milicu LPS. Pre nego što počnem video, samo da kažem, svi slobodno liče za Milicu LPS, za vaš Rainbow. Da, idemo na video. Najbolja si Milice, ma najbolja. Sunce sija. I za nju ću pokazati moje pse i još nešto. Idemo. Pucili, ovo je Lunja, ovo je mali, veliki je Max, Davo Max i to su moji. Ok. Onda, šta još imam da za nju pokažem? Evo, pokazat ću odavde moje dvorište. I to moje dvorište. Ok. Ja, sunce je. Vrapčići. Golub. Eno ga, vidjeli ste malo. Znam. Zašto Lunja nije pojao, ja ne znam. Max! Uradio je malu nuždu. U ruže. Malu nuždu. Ne veliku nuždu, nego malu. Bezobrazniče. Max? Dođi vamo, Max? Bezobrazni. I Milice, izvini, ja stvarno ne smem da se menjam. Izvini, stvarno izvini, kad malo porastam, roditelji mi ne daju, ovako bi se menjali, mi roditelji ne daju. Ali, prošla voda. Nisam stigla da snimim. Izvini, sada ću ti pokazati moje ruže i za izvinjenje što ne smem da se menjam sa tobom. Ići ćemo tamo gde su psi. Ne, nećemo, pošto što je meni. Igrat će se onda u ovom videu malo sa psima, malo će se igrati i tako. Pokazat ću ti sada ruže. Evo su. Predine su. I evo, ovo imam da ti pokažem. Ok. I da. Idi jedan tamo. Imam da ti pokažem, imam ovo cvijeće od tkanine. Imam ovo malo i ovo veliko. Ne, Max! Nema! Uf. Kako si me prestrašio, Max! Ok. I... Da, ako niste znali, Max?